Hej Kolubare ovog novembra dočekao je još jednu manifestaciju koja je okupila kulinare, ljubitelje dobrog ukusa i kvalitetnog provoda. Gastrofest je premijerno predstavljen Valjevcima i kroz njega mnogi su videli priliku da se oprobaju u oživljavanju starih srpskih recepata, ali i onih koje imamo prilike da vidimo u emisijama koje prezentuju svetski poznate i priznate kuhinje i kuvare. Gulaš, sarmice, punjena prasetina, domaća peciva sa premazima, kolači, čorbe od tajnih sastojaka. Sve to su posetioci mogli da probaju i kupe za pristojnu cenu. Pored kuhinje na otvorenom, učesnici i gosti uživali su i u interesantnom kulturno-umetničkom programu. Ukoliko niste stigli da posetite festival, mi vam prenosimo delić atmosfere sa ovog događaja. S obzirom da je ovo prvi gastrofest, mogu vam reći da je super organizovano, da zahvaljujući turističkoj organizaciji, verujte mi, nisam očekivala ovako, mislim da će biti. Dobro smo em primljeni, em kao, mislim, jednostavno fizička lica, dobili smo dobro mesto. Lepa nam je trpeza i mislimo da ovo treba da zaživi, ali možda da bude u proleće, tako da ne bude tu približno sa čvarkijadom. I mogu da vam kažem, ovde treba uključiti i decu, znači od predškolskog uzrasta, školskog i dalje, i naravno našu decu sa smetnjama u razvoju, jer mislimo da ovo svi možemo da doprinesemo i da iznesemo. Mnogi su minirali, ako smijem tako da kažem, mnogi su bili skeptici, ali mi žene smo uporni. Ovo je poteklo iz okruženja žena, inicijativa. Zbog čega to? Evo, ja sam imala prilike preko privredne komore da idem na sajam privrede kao predstavnik udruženja Zagrljaj i ostala sam na gastrofestu Srema i verujte mi, donela sam par nekih propozicija i verujte mi da smo uspeli. Nadam se. A se najviše jede? Pa najviše se jede starinska jela i starinske poslastice. Kakve poslastice? To što su bake pravile, na primer vanilice, onda i keks na vodenicu, onda i pasulj, reforma torta na starinski način što su naše bake pravili i mogu da vam kažem, šljive, suve sa orasima. Verujte mi, to je nešto. Da li se građani žale na cenu? Pa verujte, kod nas, ovde na našem štandu su simbolične cene od 50 do 100 dinara, do 150, verujte mi, to svako može da odvoji. Znači, nije stvar da bude jaka cena, nego je stvar da pokaže da postojimo, da ćemo u daljem periodu na tim događajima, manifestacijama učestvovati, da narod nas vidi, da postojimo, da i mi žene možemo da lepo spremimo trpezu. Mi smo kao udruženje već gostovali na mnogim festivalima, imamo čak i osvojene neke nagrade prestižne, a naš dolazak danas ovde je bio u cilju popularizacije ovog gastrofestivala i da pomognemo Valjevu da napravi taj prvi festival onako kako treba. Vi ste obišli mnogi festivale, kako vam se dopada, kako je organizovano kod nas? U suštini, imajući u vidu da je to prvi put, da nije bilo ovog vetra, mislim da bi bilo mnogo bolje, ali ovaj vetar nas je urnisao tako da smo mi čak mislili da odustanemo, da ne postavljamo ovoliko eksponata. Pa ja sam tu da podržim svaku manifestaciju, pogotovo kad je neka početna ovako da zaživi, da bukvalno i grad živi i da ljudi mogu da dođu, da posete, da nešto lepo imaju da vide, da prošetaju, da se upoznaju sa svim onima što nudi na kraju krajeva i naša pekara, naša trgovina, pečenjara. Lepo je sad što je ponovo nešto novo u gradu, što ljudi ponovo mogu da dođu, da prošetaju i da vide šta se ovde zbiva. Evo imamo i to kulturno-umetničko društvo i dečicu i plesne grupe, svašta nešto lepo se ovde događa, tako da lep je dan i lepo je prošetati i vidjeti šta se ovde zbiva. Kako su vaše saznanje? Šta se danas najviše prodaje? Pa evo danas je prvenstveno ugostitelji su, koliko sam ja upoznata, malo sa svojim nekim proizvodima izašli, gulaš, čorbe, koliko sam ja razumela. Događa se i ovo ovde što sad vidite, da smo mi prvi put izložili to neko prase ukrašeno, punjeno prase, da i to predstavimo. Tako da mislim da su ljudi zadovoljni. Možda je mogo malo više biti posvećeno, ali obzirom da je prvi put i da je ovo sada prva manifestacija ovog karaktera, mislim da će to kasnijih godina da zaživi i da dobije onako neku lepu priču kao što je čvarkijada. Posjeta je dobra, degustacija je odlična je. Kako se snalazite sa mladima ovde? Mladi, odlično, mladi dobro nas slušaju. I šta se sprema? Spremali smo gulaš, imamo pršutu, čvarke, mada je već sad otišlo pri kraju.
Kakva je bila posjećenost? Je li bilo ljudi? Sve su napokupovali, nema, gotovo. Znači, bila je dobra. Znači, možemo reći da je prvi prošao uspješno. Odlično, odlično je bila, odlično. Da li biste nešto promijenili? Ne bi ništa, sve je bilo u redu, odlično. Samo nek nastavi ovako, ovo je baš fino bilo i bilo je posjeta dobra i prodaja dobra i sve je bilo dobro. Da li ste učestvovali na čvarkijadi? Da, nekoliko godina unazad. Kada biste poredili, šta vam se više dopada? Pa dobro je jedno i drugo, dobro je ovo što i ovo krenula i ova gulašijada, jeste, odlično i ovaj festival. Mi penzioneri radimo onako iz te, nije nam bitna plasman, ali ako prođemo, prođemo. Bilo je dobro, Kotiće, mislim da je bilo dobro, svi su bili, a prosto toga smo napravili jedan dobar ručak za ostalo i penzionere i naše drugove prijatelje. Da li je ljudima skupa porcija, na primjer? Ja vam ne znam, ja mislim da jeste skupa, mi nismo prodavali, mi smo to radili u krugu penzionera, penzioneri su dobili ono što smo mi, ali ne znam ni tačno koliko su rekli, ali mislim da i ovo što su oni ocjenjivali možda malo skupa, ali dobro. Mi to nismo radili, mi smo htjeli da ovo radimo dobrovoljno i dobrovoljno smo podelili smo sve što smo imali. A kako vam se dopada posjećenost? Da vam nešto kažem, ovo jeste prva manifestacija. Mi godinama učestvujemo u čvarkijadi i predlažem, ja sam i kao penzioner predlažem da to u sljedećoj godini, a čuo sam je ostalo, da će da spoje, da to bude i čvarkijada i kotlić i mislim da će ova manifestacija zaživjeti mnogo bolje u sljedećoj sezoni kad se bude spojilo, tako to bude najbolje bi bilo da to bude subota i nedjelja i da mi napravimo jedan lijep dan na ovo evo. Bilo je, podsjećam se, i ovog puta, ali manje nego na čvarkijadi. Ali ako to spojimo, ja mislim da će to da bude pun pogleda. Odlično je, stvarno je odlično. Sve je super, druženje na prvom mjestu. Šta ste spremali? Srneći gulaš. Gulaš od divljača. Vidimo da više nema ništa. Odličan je bio, sve smo pojeli. Sve je bilo super, nebitno je da li osvojili prvo i posljednje mjesto. Ljudi su prezadovoljni što se vidi. To je nama najdraže od svega danas. Dopalo mi se veoma, bilo je posjećeno, spojili su sve što smo skuvali i nije bitno uopšte koje će mjesto biti. Ono što ste vi vidjeli, što se najviše kupuje danas? Pa, dosta ljudi je pitalo da li je gulaš za prodaju, ali eto, nismo se organizovali pre toga da makar eto, da neka količina veća da bude. Dobila sam prvo mjesto u najbržem sečenju luka. I onako, dopada mi se, prvi put učestvujem i dopalo mi se. Kako ste se spremali? Pa vežbali smo, imali smo vežbanje u restoranu Zlatibor. Mi smo ovdje došli više zbog druženja, malo smo se okupili tako u nekom, u nekom našem sastavu, više zbog druženja nego zbog učestvovanja, jako nam je lepo. Evo, jeste spremali znači, nešto? Moj komšija ovdje, znači kotski drugar s kojim se retko viđam i baš ova manifestacija je učinila da se nas dvojica sretnemo i vidimo. Jesmo spremali, ja sam spremao znači, gulaš klasičan od mesa, od svinjskog mesa i koledine, a on je spremao lovački gulaš. E, bila je odlična, lepa manifestacija, prvo u ovom gradu i lepa manifestacija baš. Spremali smo gulaš od zeca i od crnetine i od šumskih gljiva raznih. I... Jel to nije bilo za prodaju ili je to bilo ne, samo za ne, bilo je samo za ekipu i za uživanje, za pristalice našeg udruženja. Oduševljen sam stvarno. Kuvali smo divljač i mislim da smo prvi. Dobre, je li to bilo kuvanje za vas ekipu ili je bilo prodajno? Samo za ekipu, samo za druženje. Što ti se ovdje najviše sviđa? Ovo je nešto slično poput čarpija. Da, ali mislim da će biti svake godine sve veća manifestacija i da će biti u pozitivnom smislu. Ima li mladih? Da li mladi su se malo angažovali više oko kulinarstva? Pa retko mislim, ali mislim da će biti sve više. Moj utisak je da će ovo da za godinu dana zaživi baš onako malo bolje od čvarkijade i imao bih utisak da kad bi možda čvarkijada i ovo kuvanje kotlića u isto vrijeme bilo organizovano da bi možda bila neka onako manifestacija širih razmjera i... Znači dužinom cijele kolubare? Da, da. Dobro, imaš li konkretno ti neke zamjerke? Za sada nemam, znači... Za sada nemam, malo je javnost slabije informisana u vezi ovoga, znači dosta ljudi kad smo pripremali ove štandove, dosta ljudi je
se raspitivalo, pitalo šta se dešava, znači vidi se da nisu upućeni. U sklopu gastrofesta istovremeno su se održala mnoga takmičenja. Najinteresantnije je bilo nadmetanje u ispijanju piva. Najžedniji je, naravno, odneo pobedu. Pobio žedan, vjerovatno, ovako znam, volim pivo, jedno pivo i pijem. Onako, nisam alkoholičar, ali volim da popijem pivce. Dobro, kako se vama dopada ova manifestacija? Uživao sam maksimalno i sve ekstra, znači, zahvaljujem se organizatorima, znači, u svemu su bili vrhunski, znači, kompletan program je bio na nivou, baš onako na nivou. I lepo je što grad Valjevo ovako nešto ima i trebalo bi da. Mislim, ovo je prvi put i nadam se da ću ja barem još jedno 50 godina ovako piti pivo. Ispred turističke organizacije Valjevo, direktorka Ana Marković nije krila zadovoljstvo zbog nove priče koja će, kako je rekla, privući goste da dođu i upoznaju turistički potencijal Valjeva i okoline. 49 ekipa koje učestvuju u takmiče spremanja gulaša, 57 prodajne izložbe, da napomenem da imamo i takmičenje u najboljem slavskom kolaču, najlepša etno trpeza i najlepša torta. Znači, to je jedna atmosfera koja je, da kažem, uvedna pred naše pravoslavne, da kažem, pravoslavno proslavljanje slava. Imate priliku da vidite kolika je posjećenost, da kažemo, zanimljiv kulturni program, veliki broj posjetilaca, grad je dao podršku, naravno, kao i turistička organizacija koja je zajedno sa Privrednom komorom i Opštim udruženjem građana, Opštim udruženjem preduzetnika organizovala ovo sve. Znači, ovo je, da kažemo, jedan dobar uvod za nastavak još bolje gastrofesta, što znači da je gastronomija treba da predstavlja veoma bitan segment turističke ponude grada Valjeva. Kad smo kod turističke ponude, da li je bilo ljudi sa strane, imali ljudi sa strane koji su došli? Kako da ne. Imamo iz Vojvodine, znači evo možemo da vas odvedemo kod predstavnika Rume. Tu su nam turističke organizacije iz Loznice, Krupnja, Osečine, koje zajedno sa svojim ekipama učestvuju i došli su da podrže i nas kao grad i nas kao turističku organizaciju. Znači Vojvodina i taj naš deo zapadne Srbije koji je uvek tu uz nas. Čvarkijada bez čvaraka, kako su mnogi nazvali gastrofest, naišla je i na pozitivne reakcije. Ali po onome što smo čuli od prolaznika, većinom je komentarisana u negativnom kontekstu. Razlog tome, tvrde Valjevci, jeste sličnost sa već tradicionalnim festivalom Duvan čvaraka koji je prepoznatljiv u Srbiji, dok su takozvani kotlići nešto što se održava u gotovo svim mestima u zemlji. Organizatori su rekli da je atmosfera na festivalu bila sjajna i da će, ukoliko ova manifestacija zaživi, Valjevski gastrofest biti jedinstven u našoj državi.